Kaži zašto me ostavi, srce ispuni tugo. Kaži zašto zaboravi, ljubav su našu ti. Ovdje ljudi ćute, jer nima ljubavi u sebi. Samo imaju te majice i te potkošulje i te... A lepo su svi obučeni, nije? I okupali ste se. Imate i dezodorans. Kupili ste. A nećete pričati sa mnom. Tako to. Znači, imate i pita mi jedan na YouTube-u komentar, imaš li kompjuter? Kako? Pa kako bi prebacio klip na YouTube ako... Smešno. Šta je ovo? Ko, na primjer, kad pečem pitu sa tikvicama, pitaju, imaš pored? A ja snimim još pored. Šta je to? Šta je to sa ljudima? Šta je to ima u čoveku što ga tera kao kera? Šta je to u čoveku što je zajeban, a u duši je sjeban? Šta je to u ljudima da nemaju ljubav u grudima? A sve fino ono, i ona se udaje, ovo ono, 5000 evra potrošili i na kraju nikom ništa. Šta? I dete ostane bez jednog roditelja, a oće se Ćaletu da priča, a Ćale nije tu, a Keva je tu. To je bez veze. Znači, Keva je kriva što je ostavila muža puža. Da, on je trebao je dok je trebao, posle joj ne treba. Ko krastavci? Meni trebaju krastavci samo da ih pojedem i ništa. Ja sam ih kupio samo da ih ogulim, da postelim i da pojedem. Krastavci meni ne trebaju ovako kao muzejska vrednost, ono. Znači, ili lubenice, da mi stoje u nekom akvarijumu. Ha-ha! Nije ti lako! Ale, sanjam polako. Juče je bilo neko nevreme, a šta ćeš? Svaki dan je novi dan, nova borba. U glavi mi je velika torba. Brale!